Od kad je pristigla na imanje u zadrugu, Luna Giovanni ne krije da je razočarana u svog bivšeg momka Marka, te se za vreme reklamnog bloka jadala svom ocu Gagiju Giovanniju. Nije on taj čovjek sa kojim sam ja bila, ne mogu da ga prepoznam. On meni kaže da on može i da ne priča sa mnom. Šta sam ja, njegov neprijatelj? Pitala je Luna. Bio je miran do trenutka kada si ti ušla. Drugačije je sada. Ne znam šta da ti kažem. Rekao je Gagi, kao da mu smeta što sam ja došla. To je ono što je mene odbilo od njega. Video si kakav je napolju. To nema veze sa tim. Ja ne znam ko je on. Govorila je Đoganijeva.